putovanja, turneje, nastupi, da li će to obeležiti 2023. godinu u Kulturno-umetničkom društvu Elektroporcelan? Da, mi uveliko sada razmišljamo o 2023. godini. Već smo dobili jedan poziv, u stvari konkurisali smo za jedan državni festival koji se održava u Španiji, grad Saragosa. Poslali smo sve potrebne papire, sve ono što je od nas traženo, tako da očekujemo da će možda do nove godine ili po nove godini istići taj zvaničan poziv. Ukoliko slučajno ne stigne, onda smo mi u dogovoru sa našim menadžerima naćemo jednu adekvatnu drugu turneju, drugo putovanje, tako da će članovi prvog izbiračkog ansambla biti jako, jako zahvalni i srećni za tu turneju koju će mi ponuditi. Takođe, pokušat ćemo da nađemo još jedno inostranstvo, a to se odnosi na prvi izbirački ansambl. Tako da, ali gledamo da to budu državni festivali, ciljovi festivali, a ne komercijala gdje su zaista skuplji, mnogo se više plaća, više nas to košta. I nadam se da ćemo tome uspjeti. Ostaje i prestoji nam mnogo, mnogo koncerata kod nas u zemlji, u našem gradu, tako da smo mi tu spremni, sposobni i nadam se da ćemo na najlepši mogući način predstaviti i svoje društvo, i svoj grad, i svoju zemlju u celini. Tu smo spremni da bilo ko da nas pozove u bilo koje doba i dana i noći, da se iskupimo, jer mi smo svi umreženi i u roku od par sati mi smo tu i možemo krenuti na turneju. Nadam se da će i rukovodstvo opštine, komisije za kulturu i koji budu odlučivali o našem budžetu za 2023. godinu i naše ovoga programe koje ćemo i aplikacije koje ćemo tražiti, da će nam izaći u susret, a to će nam uveliko olakšati našu turneju i deci smanjiti ovoga njihovo izdvajanje za tu turneju. Što se tiče financija, dečije ansambl ima jako puno turneja, jesu do duše ovih komercijalni, ali uvek imamo Bugarsku, uvek imamo Tursku, uvek imamo Grčku. Sve zavisi, kažem, ako se ima pare i ako imate spreman ansambl, onda nije problem za putovanje. Uvek se može i uvek se nađe turneja.